Današnji rok koji je bio definisan na jednoj od prošlih sednica da bude rok za završetak nije ispunjen. Razlog je vreme, razlog je jedna veoma žestoka zima, veoma nepovoljni klimatski uslovi koji su doveli do toga da smo mi donosili odluku iz dana u dan da je bolje da možda malo produžimo rok za završetak radova nego da rizikujemo ljudske živote, ljudi, tih hrabrih ljudi koji su radili na izgradnji Jabučkog tornja tokom cele zime, kad god su to vremenski uslovi dozvoljavali. Danas je definisan konačni rok. I ja mogu da kažem da će konačni rok za završetak svih radova biti 29. avgust ove godine. 29. avgusta ćemo se ponovo ovde okupiti i ja se nadam otvoriti Jabučki toranj. On će u potpunosti ispuniti svoju funkciju.